Ćao svima, ja sam Xtrinity, a ovo je Minecraft na srpskom, Feed the Beast epizoda, ako se ne varam, 16. Kao što vidite, dvorište mi je prilično razrovano na silnim kanalima, kao da javno komunalno postavljala nove linije ovde. Ups, ova krava smeta, tamo da je umlatim railgunom. Dođe vam krava. Opa! Ovde krava. U prošloj epizodi krenuli smo da se bavimo automatskom poljoprivredom, napravili smo video ovce. Napravili smo automatsku farmu žita pomoću harvestera ovde prisutnog i plantera tamo dole koji se trenutno ne vidi zato što je ispod ove ispod ovog bloka. Ja sam ovu cijelu stvar malo proširio tako što sam dodao jedan planter tu koji sadi ovo belo drveće i sa ove strane jedan planter koji sadi rubber wood. I šta sam još uradio umeđu vremenu, koji je gledao prethodnu epizodu, zna da sam u ove ovde mašine stavio po jedan upgrade koji povećava domet. U startu oni baš nemaju neki veli domet. I sad ako uzmem ovaj čekić u ruku, vidite otprilike kako su obeležena polja. Tačno se vidi, ovo je polje onog plantera, ovo je polje ovog plantera u sredini i ono treće tamo je polje ovog plantera za drvo, a sve to zajedno obuhvata ovaj ovde harvester. Pošto ovi ovde ova dvojica imaju, ova trojica u stvari imaju ovaj iron upgrade, vidite increase radius za 2, a ovaj ovde moj harvester ima golden upgrade koji kaže increase radius za 7 blokova. Tako da imam 3 plantera koji sade 3 različite stvari, a samo jedan ovaj harvester koji sve to lepo kupi. Počeo od drveća, koje ćete sad upravo da vidite, da ga vidimo na delu. Imaš struje, momčinu? Imaš struje. Ajde, ne misli da me razočaraš. No, dok se on ne seti da pokupi ovo drveće i ovo žito, da objasnim malo ovaj sistem sortiranja koji izgleda na prvi pogled malo komplikovan. Šta se ovde dešava? Imamo evo vidite kako ovaj harvester fantastično skuplja drveće. I šta se dešava, vidite, samplinzi ispadaju i idu kroz ovu cevku ovamo. Evo, da li pokupio rubber tree, nije samo ovo belo. Idu kroz ovu cevku ovamo i dolaze do plantera koji se puni sa tim samplinzima i ponovo ih sadi. Sad ćete vidjeti 20 komada. Isto se dešava i sa ovim rubber tree. Znači, kad počisti ovaj jedan rubber tree, samplinzi idu kroz ovu cevku, da li ćemo uvatiti koji, i dolazi i pune planter. Kako sam to sad sve lepo postigao? Belo drvo i ovaj rubber tree i ono što dobijemo od njega, to je one kapljice rubbera, idu u ovaj chest. Sad ćemo imati priliku da vidimo šta se tačno dešava. Evo ga, vidite, rubber tree sampling ide ovamo. Vidite, drvo i kapljice ulaze u chest. Šta sam počeo pričam, kako sam to sve postigao? Pa lepo, u svaki od ovih ovde nastavaka sam ugradio pneumatic servo, to mu dođe ovo žuto čudo ovde. I ako kliknete praznom rukom na njega, stavio sam šta da prima. Isti sam princip primenio i kod one moje fabrike zlata, ako se sećate. Znači, ovaj ovde filter prima žito, ovaj rubber, rubber wood i bridge wood. A šta je sa ostalima? Pa ostalo sam stavio filtere ovde na plantere, na ove plantere, dobro sam rekao, ovaj, vidite, whitelist ima samo bridge sampling, znači bridge sampling ide isključivo, jedino isključivo može da dođe tu, zato svi dolaze tamo, a onaj tamo koji je samo ostavio otvoren, da bih vam pokazao, ima na svom filteru rubber tree sampling, tako da ovaj ovde servo kad izbacuje iz kopčega samo ono što ima gde da stavi. Pošto sam za sve ove proizvode od ove moje farme stavio destinaciju, znači ovaj prima žito, wood, rubber i ovaj bridge wood, a samplinzi samo zrnevlje ide ovoj planter ispod ove sijelice, rubber tree samplinzi idu ovde i bridge wood samplinzi idu tu. Tako sam postigao automatski sistem za sadnju i skupljanje s tim što sve što ide u ovoj chest ide direktno u moj mesh sistem. Lepo, zar ne? Ovo je elektrana koja nije gledao prethodnu epizodu. Ovaj crveni kablić vodi do elektrane i napaja čita ovu stvar struje. Danas ćemo da napravimo farmu koja će isto to sve da radi za životinje. To je stvar malo komplikovanija. Životinje ne možemo baš da sadimo.
već moramo da ih hranimo da bi se razmnožavale. Tako da prva sprava koju ćemo da napravimo, opet koristimo iste mašine iz istog moda, Mine Factory Reloaded, evo piše ovdje, koji ima znači baš dobre varijante za gajanje životinje, biljaka i svega ostalog. Napravit ćemo jednu spravu iz MFR-a ili Mine Factory Reloaded koja će automatski da hrani životinje kako bi se ove zaljubile, dobile ona crcašca i razmnožavale. Stvar se zove Breeder. Znači ako hoćete vidjeti sve mašine iz Mine Factory Reloaded, to najlakše je tako. Otkucate at Mine Fact, ja mislim da je ovo dovoljno. I tu su vam sve mašine, možete pogledati, većinu njih ću ja objasniti u ovom serijalu, ali ako vas zanima, znači tako možete pogledati sve. Znači tražimo DNAM Breeder, šta nam treba za Breeder, nimalo jeftina sprava, neizbežni machine frame, zlatna jabuka, dve ljubičaste i dve zlatne šargarepe. Mislim da machine frame sam naučio da ovaj moj mes sistem kako se pravi, znači napravim jedan machine frame. E, ostalo moramo ručno. Jabuka, užasno skupa zlatna jabuka, jedna jabuka i 8 zlatnih poluga, znači sramota koliko skup recept. Dve zlatne šargarepe, one su nešto jeftinije, prave se od ovih nageta, jedan nugget dobijete, da stvari 9 nageta dobijete od jednog gold ingota. Znači dve šargarepice, zatim nam treba ovaj zlatni reception coil i dve ljubičaste boje. Ljubičaste se može dobiti mešanjem plave i crvene i jednu i drugu imamo od onih rubber trija, inače možete dobiti od cveća. Umjesto plave može da se koristi lapis lazuli, a crvena od onih ružica što rastu sve svuda naokolo možete dobiti. Ok, evo imamo sad i ljubičastu, znači Breeder. I tada napravismo Breeder, ajde da ga u stvari da, ajde da ugradit ću ga prvo pa ćemo onda dalje, znači korak po korak. Ne žuri nam se nigde, imamo čitavu epizodu pred nama. Ja sam već iskopao kanale, znači kao da je javno komunalno preduzeće JKP Put ovdje radilo. Di ćemo da ga stavimo, ajde da vidimo prvo koliko ima domet, mislim da je, ups, super, zaglavih u sopstvenom kanalu. Ok, mislim da je 5 sa 5, ali to vidite pomoću ovog čekića. Precision Sledgehammer, recept je ovaj, znači 3 ona plastik šica i 2 štapića. On je zapravo, evo vidimo koliki domet ima, znači po 2 u svakom pravcu. Dobro, inače s ovim Precision Sledgehammerom možemo isto tako da izvadimo. Ajde stavit ću ga tu negdje na sred, u stvari, da li tu? Može, ajde da mi ne beže ovaj kravice sad. Evo ga, neće obuhvatiti baš ceo ovaj moj tor, ali sasvim dovoljan deo njega. Ok, zatim treba da mu damo napajanje. Strujni kablić sam ja već negdje doveo tu. Evo tu je. Znači struja. Gdje nam je, imam negdje kablića. Dovedemo napajanje. E, i sad nam fali još jedna stvar. Pa, ova spravica... tako reći radi na žito, naravno radi isto ono što i vi dajete kravom na žito, krave se zaljube i razmnožavaju se, isto to ćemo da radimo i mi, ali ćemo žito da dovedemo automatski odavde iz ovog mog sistema za gajanje žita. Kako ćemo to da uradimo? Pa dosta jednostavno, znači dovoljno je da spojimo ove cevke tamo i pre nego što spojim ugradit ćemo ovdje jedan servo da bismo rekli ovom ovdje item duktu šta tačno da stavlja unutra. Ako ne bi rekao mu ništa, onda bi trpao sve živo što nema odredište ili što može da se nađe u onom kopčegu u ovaj ovdje Breeder, a to mi ne treba. Znači opalimo servo, pa kliknemo desnim praznom rukom, kažemo whitelist, znači whitelist znači samo stvari koje su ovdje stavljene možeš da šalješ unutra. Stavit ćemo žito, pošto on treba da prima samo žito, inače obrnut mod blacklist kaže stavljaj sve sem žita, ali pošto je nama treba samo žito, onda kažemo stavljaj samo žito i isključimo ovdje redstone control. Ok, sada kad ja ovo fino spojim na ovaj moj sistem za proizvodnju, trebalo bi da čim se žito sa njive stvori da automatski ode dole. Ma da, možda i neće. Zašto kažem možda i neće? Sad ćete da vidite.
stavim recimo par žita da vidim šta će se desiti. Sve ode dola. Pa neću da sve ode dola, hoću da jedan deo ide u moj mesh sistem, a jedan deo da ide dole. Međutim, ovi pneumatic servoji su prosto takvi. Ako im ostavite ovaj mod, on će sve da šalje tamo gde je ova zelena tačkica. Vidite. Znači, moram da mu kažem desni klik zeleno, to bi značio otprilike raspoređuj ravnomerno. Evo, jedno žito, drugo žito, treće žito, da vidimo šta će se desiti. Tri sam stavio, jedno, dva, više dalje su tri otišlo. To mi se baš ne sviđa, možda je crveni mod bio za... Šta znači naranđosti? E, round robin, da, to sam tražio. Znači, naranđosti mod. Ovaj ni ne može, sad bi trebalo da radi. To je ravnomerno da raspoređuje, znači četiri žita, da vidimo koliko će da ode dole. Aha, jedna. Dva. To znači da su dva otišlo u ovoj moj čest, evo sad ćemo da rasporedimo onda opet, da vidimo da li će nešto doći ovamo. Trebalo bi da ga vidimo. Evo ga, videli ste jedno žito. Ovdje inače query moj trpao u isti ovaj čest. Ok. I pošto neću ovo da mi još uvijek radi, stavit ću polugicu od gore i okrenuti switch na on. Inače ovi MFR mašine rade obrnuto nek što treba. Znači kad je poluga na on, to bi značilo da... I ja vidim njih. Kad je polugica na on, one ne rade. Kad je na off... U mamicu ti, nisam ga ladno vidio, iza leđa mi se stvorio. Ajde, crkni bre. Glupi creeper, zamalo da me umlati. Ništa, idemo, pošto je očigledna noć, ajde na brzaka da odspavamo. Tajna poluga koja otvara vrata u vidu baklje. U stvari ne moramo ni da spavamo, idem da napravim sljedeću spravu koja mi treba. Sljedeća sprava je interesanta, verovatno ste nikad toga ne biste setili da uopšte već zatražite da postoji, ali postoji u ovom MFR-u, ovi su momci zaista na sve mislili. Naime, o čemu se radi, šta hoću tačno da napravim? Pa hoću da imam jednu krv do krava, recimo nemam pojma, 6-7 komada, koje će stalno da ih hranim žitom i stalno da daju male kravice. Zato hoću upravo te male kravice koje su višak, znači sve što je preko 6, da ubijam, koljem i da dobijem od njih meso i kožu. Kako to da izvedem? Znači treba nekako da razdvojim one nove male kravice koje se tek rode i ove velike koje su tamo u toru da ostanu za uvek tamo. Pa ima sprava i za to. Zapravo ne znam nikako sam naišao na to, mislim da sam prosto pregledao šta se sve nalazi ovde u ovom modu i naiđem na spravu koja se zove Chronotyper. Pazite koji naziv. Izuzetno skupa sprava, isto traži ovu ljubičastu, skupa samo zato što traži emeralde, ali stvari genijalna. Da li imam sve? Nešto mi fali. Šta mi fali? Plastic sheets mi fali. Dobra, imamo nešto raw plastika što mu dođe dva puta istupljena guma. Trebalo bi dosta. Aha, i ovaj zlatni reception coil. Dobra. Eto, napravi smo i njega. I ovaj spravić do duše treba ti napajanje. Mislim da jedino napajanje traži i ima domet sličan kao i onaj breeder, mislim da je 5 blokova, 1, 2, 3, 4, 5, da, 5 blokova. I ima interfejs koji kaže sljedeće. Šta da pomerim, moving babies, moving adults. Ovo ostavit ću ga u ovom modu, što znači da će da pomera bebe. Šta će onda uradi? On će sve što je ispred njega, da pronađe sve bebe životinje, znači krave, piliće, ovce, nebitno, i da ih prebaci iza sebe. Interesantno, recite, nikad se toga ne biste sjetili da postoji uopšte. Ovo, samo da provam da odspavam, pa da vam pokaže kako ovo radi. Inače, ovo je dobro izgleda za jebanci uopšte, ne mora da bude deo mašinerije za proizvodnje. Jako dobro izgleda, sad ćete da vidite.
Znači, ajde, ovo mi više ne treba. Vidi kako stuči. Jao, pa što ti je to trebalo? Što ti je to trebalo? Napucaš strelom tipa u power armoru sa railgunom. Mislim, glupi kostur. Okej, okay, ajde malo zatvorimo ovaj kanalić da mi ne bi slučajno upao ja u njega jedan. Daj mi iz mog sistema, daj mi drta jedno 30 komada. To će se pojaviti sad u ovom mom chestu. Da malo zatvorimo ove kanaliće. Mada ću vjerojatno da ih otkopavam posle ponovo, ali ajde. Znači, rekli smo 5 mesta zauzima, znači, ovaj chronotyper. I da ga stavim, pa da ga stavim pored, a? Pa što da ne, isti mi vrag. Možda neće zahvatiti ceo ovaj obor, ali će zahvatiti dobar deo. Dobra. Okej, okay, neću još da mu uključujem na panj, zato što će on odmah početi da radi svoj posao. Tako da... Napravit ćemo samo zatvoren prostor 5 sa 5. Pomoću ovih mojih ogradica. Zato što sljedeća sprava koju ću da upotrebim također ima domet 5 sa 5. Ne biste verovali, 1, 2, 3, 4, 5. Znači ovdje ovako zatvorimo. No, nek bude iste veličine, ajde neka. Možda bude malo, ups, nestalo mi ogradica. Da li imam sistemu još ogradica? Nemam, ali imam sandstona i uzet ćemo malo sandstona. Ćemo da napravimo ogradica. Kako zgodan ovaj sistem za daljinsko naručivanje, znači obožavam ga. Još pogotovo u kombinaciji ako imate sa sobom onako u inventaru crafting table. Uzmete sandstone i dobijete ove lepe žute ogradice. Ako ste se pitali kako se one prave, e, vidjeli ste upravo tako. Dobro, e pa vrijeme da uključimo naš chronotyper pre nego što ove kravice moje odrastu. Pa, isključu jetpack. I, kao što rekao, treba mu struja. Bravo, bod. Opa, haha, šta kažete na to? I naravno opet sam se zeznao zato što sam nisam zatvorio rupu. Nisam mogu se slikam s ovim kravicama dobro. Ajte momci, izađite napolje, a? Šta kažete na to? Ajde, izađite napolje. Ajde, lepše napolje, šta ćete tu? Ajde ti. Beži kravice bre. Nemoj da ideš kod mame. Eto, momci. Borba čoveka i kravica. Ove sad pokušavaju da se vrate mami i tati. Ajde, beži, beži. To. Uf, ovo je bilo jedno. Sad bi ja ovo trebao nekako da rešim. Da ona ne mogu da preskoče tamo. Da iskopamo rupicu. Ne znam što pokušavaju da preskuče kad im ne vredi. Ne znam ti uvijek kopamo ovaj ovdje. Jedan dubok ovaj blok da ove kravice ne mogu da iskuče. Ali neće se nekad se zaglave u ogradi prosto. No, šta ćemo dalje da radimo? Ovaj će sada, mogu da ga upalim. Nek hrani ove krave. Chronotyper će da ih prebacuje kako ih skonta. Da ne vidimo. Da ćemo uspjeti da vidimo animaciju. Aha. Da, ovo bi bila mana sistema, one se ladno popnu na chronotyper. Što ćemo morati da sprečimo? Tako što ćemo da dignemo ovdje ogradicu za još jedan nivo višlje. Polovicu ćemo morati da maknemo. Ajde, beži kravo. Mislim, nije problem prebaciti chronotyper ponovo nazad. Ajde. Uopšte nije problem.
Ne vredi, momci, da se bunite, džabe vam sve. No, dobili smo ono što smo hteli, bebe kravice su ovde i one će sad uskoro da porastu. E, kad one porastu, treba nam da ih koljemo, pakujemo paketiće od njih i stavljamo ih u zamrzivač. Kako ćemo to da uradimo? Pa naravno na istu foru kao što ubijem tamo one zombije, kosture i ostalo gama do onom mom spawneru, tako što ćemo napravimo grinder. Ala, skačete, ali da bi se osigurao da... Da mi ne bi slučajno pobjegle, dići ću ja ovaj zid na još jedan nivo. Nekako su mi mnogo živahne ove male kravice, sve na što sumnjam. Inače, nisam probao nikako, nikad ranije ovaj dizajn. Ovo je prvi put da radim ovu foru. Sa chronotyperom, tako da... nemojte mi zameriti ako nešto pođe po zlu. By the way, ovaj grinder čisto tako da zanemari, koliko ja znam, bebe životinje i neće ih ubijeti. Znači, ovo smo već pravili ranije, grinder, isto iz Mine Factory Reloaded-a, on je negdje, evo ga ovdje, treba jedan invarski mač, zatim nam treba neizbežni machine frame, treba samo napraviti jedno 100 komada, onako čisto da mi stoje za rezervu, dve knjige, da li imamo sve što nam treba za knjigu, imamo naravno, dve knjige, zatim, dva tingira, jedan, dva, zatim da li imamo sve, naravno zaboravimo uvek ovaj reception coil i grinder, tada, ok, grinder će da mi izbacuje ovaj, e da, sad ću da vam pokažem još jednu, nešto što sam nedavno otkrio, tačnije juče ili prekjuče, sigurno ne pre toga. Kao što se sećate, grinder, on isto ne može da se proširuje njegov domet, ima onih 5x5 čuvenih blokova dometa, da vidimo, tako je 5x5, tako da ćemo njega da ugradimo isto na sredinu, ali recimo ovde, pošto on isto vata u visinu, možda sam trebao tako i onaj chronotyper da stavim ispod, ovdje direktno na kablići, ako puni se strujom. Ja sad neću ovo da čekam, ali da vidimo da će da dovati, oće, eto, tačno to što mi treba, znači ovaj grinder tačno ima domet do ovih malih kravice koje ovdje pokušavaju da preskuče ovaj zid, jadne i ovaj, nisu svesne da to ne mogu da urade. Evo ćemo da zatvorimo, da ne budu sve na isto nivou, mada on vata jedan nivo, ja mislim ispod, ako se ne varam. Da li vata ispod? Sad ćemo da provjerim. O bože, kopam čekićem kad imam lopatu. Eto, kao što rekao, znači vata, ja mislim, evo, isto kao i gore, jedno, dve kocke gore i dve kocke dole će da hvata ove kravice, tako da uopšte nema, nije bitno da hoću zatvorim ove rupe ili neću, ali ajte, eto, da mi se ne bi zagoljivale. Ovo ćemo još da dopravimo. Da ne bi se čekali da se ove kravice ovdje razmnože, i ovdje će mi se javiti jedan problemčić mali. Pa odavde će da ispada meso i koža koje će da završi u rupi na zemlji. A ja neću da završi u rupi na zemlji, već u ovom mom ovdje ender chestu. Međutim, sada dovučem cev do njega, nemam pojma, plus ne mogu da je prikopčam nigde na ove ovde, zato što ne mogu item ići u dva pravca, znači ako idu item i u ovom pravcu, to jest idu samplinze tamo, ne može on ništa da vraća ovde, prosto će da stane. Tako da možda sam mogu malo lepši dizajn da napravim, ali pošto nisam, morat ću ovde staviti jedan od mojih ender chestova. Tako da ajmo u bazu da napravimo ender chest i još nešto. Kao što se sjećate, ovi ovde grinderi koji ubijaju mobove, prave ne samo drop, nego skupljaju i experience, koji sam ja skupljao ovom tanku i pomoću njega spawnovao druge mobove. Tako da ćemo trebati da napravimo tankove za experience. Ender chest ste već vidjeli, to je dosta jednostavno da se napravi, imam ih već, nemam pojma, 5 komada. Jedan kod kverija, jedan tamo na farmi, jedan u inventaru. Ender chest, ali da ga napravimo, da li imamo sve, imamo sve, ok.
Međutim, stvar koju sam skoro otkrio, sjećate se kako sam u prvoj i drugoj epizodi koja beš nesem se pravio one tankove za prenos lave da bi mogla napijem query. Međutim, da sam znao da postoji ovo, nikada ne bi pravio prokate tankove. Radi se o spravi koja se zove dram ili prosto bure. Pravi se gotovo isključivo od gvožđa i ide 6, znači čeličnih poluga. Ide ovaj cauldron i dve ovaj weighted pressure plate. U njih stane 256 kanti tečnosti, što je, ne znam, užasno malo. Koliko sam ja rekao, 80 kanti u jednom potezu? Ne, 256 ovdje može. Tako da, ajde da napravimo dram. Znači, ide nam jedan cauldron, to je onaj kao što veštice koriste. Treba nam 6 ovih steel ingota. Ako se sećate, steel ingote smo pravili na samom početku za onaj naš prvi pickax. Pravi se tako što uzmete jedan iron, okružite sa 4 kola i koliko smo rekli, 6 komada. Eto, sad sam napravio viška. Ajde, napravit ću 12 već kad sam u celoj priču, nek bude 2 burića. I onda ovaj ovdje dobijeni steel dust roknete u pečku, skuvate ga, to jest istopite ga. Pošto već pravim 2 bureta, neka bude 2 komada. 2 ova kaldrona. I rekli smo, ide ono 2 weight pressure plate. Oni se prave ovako. 1, 2, 3, 4. Pošto pravimo 2 bureta, 4 komada. Da vidimo, stil nam se istopio i pravimo burence. Jej, burence. Ok, mislim da sve što nam treba. Mislim da ću kasnije, kad malo samo se organizujem bolje sa ovom bazom, da napravim neku cev koja će direktno da sprovodi ovaj tečnost od ubijenih krava u onaj moj spawner. Kravice još nisu odrasle, nadam se da će uskoro. Dobro, znači rekli smo ender chest ide ovako tu. A ovu tečnost ćemo morati da izvlačimo iz... Da li je on ubio još što još uvijek? Nije ništa. Tečnost ćemo morati da izvlačimo pomoću cevke i pumpe. Ok, stavimo jedan pneumatic servo ovdje na izlaz. To mogu s ovim možda, a? Evo, može i s ovim čekićem. Znači, ovaj čekić ima skoro istu ulogu kao i onaj moj ključić. I kažemo izlaz i burić stavimo od gore. Da li koristim dva bureta? Pa, ajde, skupi. Mislim, nemam pojma zapravo koliko će ovu čuru da skupi tečnost. Tako ću stavim dva bureta. Inače, ovi burići, drugo naravno nisam napravio. Ovi burići mogu da se pune i prazne isključivo od gore i dole. Mada ovo će da se spoji, ne znam zašto je tu. Tako bar piše u ovoj putu. Znači da mogu da se prazne i pune isključivo od sa gornje ili donje strane. Ok, ovo možda nije savršen dizajn, ali pošto sam ovo sad bukvalno improvizovao u ovoj epizodi, radit će posao. Čim ove kravice odrastu, bit će roknuto od strane grindera, meso će da izbace u kopčeg, a experience u ovo burence. Eto, to bi bio automatski farming, imam još 2-3 minuta, ajde, samo ću vam pokazati spravo šta ću da uradim, a u sljedećoj epizodi ćete vidjeti realizovano. Pa naime, imam ovdje, uvatio sam dve ovčice, koje ću sada pustim. Očigledno neće preko ograde, moram da siđem. Evo, ovca broj 1, ovca broj 2. Ajde, izlazimo napolje. E, od ovih ovaca hoću da skidam vunu. Kako dobro ove jetpacke. Pogotovo iz trećeg lica kad se gleda. Od ovih ovčica hoću da dobijem vunu. Naravno, na kotiću ih da bude jedno 5-6 komada. I zato ima sprava, ako se ne varam, zove se rancher ili tako nešto. Isto iz MFR-a, et MFR. Ne, nema šta. Mine Factory. Rancher, planter, fisher, da, ima isprava za pecanje. Ko voli ribu, stavi iznad vode, ovo čudo peca. Harvester, rancher, da.
Evo, kao što vidite, rančar kako se pravi, isto ima domet 5 sa 5 kockica. Ja, ako se ne varam, znači slagaću vas, ovo služi za šišanje ovaca, a ako ima krave u dometu, onda će da vadi mleko od krava. Znači može da vam puni mleko, bukvalno, ako volite da pravite one torte ili imate neku drugu pametnu primjenu za mleko, ja nemam. Onda možete sa ovim da skupljate i mleko. Isto 5 sa 5 domet, stavite kravu ispred njega i on će s vremena na vrijeme od njih da pokupi i mleko. Ja ću dušu ga koristim za ovaj pravljanje vune koju ću opet da transportujem u moj mes sistem. No, pošto nam isteklo vreme za ovu epizodu, realizaciju ćete vidjeti u narednoj epizodi, epizodi 17. Podsjećam vas sve koji ima premium nalog, hajde dođite na s1.minecraft.rs, to je Direwolf 20 server Minecrafta RS, evo ga, sad me podsjećam da je gotovo. Ja tamo igram zajedno sa, kako se zove čovjek, jebote, Mišindor i Aš, nešto, tri Aši, nemam pojma, izvini Aš, ima crno-belu kućicu čovjek. Nas trojica smo jedini trenutno na tom serveru, treba vam premium nalog, ali dođite i pridružite nam se tamo. Toliko od mene, nadam se da ću ove nedelje opet uspjeti da sastavim 4 epizode, izvinite zbog male pauze, imao sam puno privatnih obaveza. Ok, mnogo pričam, malo radim, toliko od mene, vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!